na rad, ne upali. Vi kao podelite materijal kad snimate sa drugima? Da, da. Ajde. Ćao. Naučni klub u Gornjem Milanovcu u oktobru dvenih zadataka klubova je da povežu sve kojima je nauka bliska i za naučni klub u Zaječaru kao deo gimnazije. Ovaj klub je zastavnika naučnika i građana sa naukom i tehnologijom. U klubu će se održavati raznovrsni naučno pop, premosti jaz između nauke i društva, okup Zaječar od nas ima priliku da postane deo te misije. Ispred Centra za promociju nauke obratit će nam se rukovoditeljka sektora za programske aktivnosti Tanja Adnatjević. Može jedan pogled sa nama, da. Sve isto ka nama, sve isto vreme. Hoćeš stajem na ovoj stol ovdje?